Mi smo u dnevnom štampu i govorimo o svemu što je važno kod nas i u inostranstvu sa Markom Subotićem. On je dopisnik Al Jazeere iz Beograda. Marko, dobro i dobrodošli. Šta je to što je vama nekako važno ovih dana? Koje su to teme koje vi obrađujete i koje vam traže vaši urednici i centrale da im šaljete kao dopisnici? Šta je to što je važno? Pre svega, Al Jazeera je jedna regionalna mreža, deo svetske praktično mreže, i ono što mi moramo da radimo jeste da svaku priču koju uradimo, bilo da je ona dnevni događaj, bilo da je neki tematizovan problem, uradimo tako da ljudi iz Makedonije, Crne Gore, Bosne, Hrvatske razumeju, shvataju, da se sa njom identifikuju, jer tamo su sve naši gledalci. A i da opišete ceo događaj. A i da opišete ceo događaj, celu situaciju. Parola Al Jazeere je dati glas onima koji se ne čuju, tako da su ljudi u centru pažnje, njihovi problemi, njihove nedaće i njihove dobre stvari koje im se dešavaju. Ali svakako ovih dana ono što intenzivno i mi pratimo je situacija na Kosovu, situacija sa ovim vozom, tenzije koje su se pojavile ne samo tokom vikenda, nego i u prethodnih 10 dana od trenutka hapšenja Ramuša Haradinaja u Francuskoj. Naš dopisnik takođe u Prištini, on prati stavove, iznosi stavove koje albanski predstavnici tamo iznose. Mi naravno odavde stavove Srbije, i onda se sve to ukrsti u jednu priču gde dobiješ na kraju kompletnu sliku. I novine pišu o tome, evo, politika na naslovnoj strani, krenut ćemo od ovog dnevnika. Predsednik Nikolić, ako zatreba, posećemo vojsku na Kosovo i Metohiju. Ako su garant slobode kretanja Evropska unija i NATO, i ako to ne žele da obezbede, o čemu onda da razgovaramo s privremenim institucijama, o čemu sa Evropskom unijom? Poručuje predsednik Srbije posle sednice Saveta za nacionalnu bezbednost. Pitali smo se nekako svi mi ko će prvi izgovoriti upravo ovakvu rečenicu, pomenuti termin vojska i sve ostale termine koje se vezuju sa oružanom silom kada je u pitanju rešavanje ovog problema. I evo, dobili smo tu rečenicu. Kako na nju reaguje svetska javnost, a kako domaća? Treba pogledati te sada vesti koje se pojavljuju mimo Srbije, i sve su okrenute ka tom aspektu. Srbija je spremna da pošalje vojsku na Kosovo, Srbija je rekla da se pripremao rat. Ja mislim da to nije dobro. Mislim da je to, reći tako, malo jezivo. Da mi sada u 21. veku, u 2017. godini, mi pričamo o rešavanju problema vojnim putem. Mi smo sve to proživeli pre 20 i kusur godina. Znamo kako to izgleda, znamo dokle to može da dovede državu. Srbija mora da zauzme neki stav, mora da ima dobre odnose sa svetom, pre svega sa Evropskom unijom i NATO-om, zato što je NATO neko ko ima svoje snage na Kosovu. Ako bismo mi pokrenuli vojsku dole, specijalce, s kim bismo mi zaratili? Ne bi samo sa Albancima, ne bi samo Rosu krenuo da se sukobljava sa srpskim snagama, već bi tu bio i NATO, Eulex, KFOR. I onda opet dolazimo do situacije da ratujemo sa celim svetom. A šta je Srbiji trenutno potrebno? Srbija ne može da izdejstvuje svoj stav, niti da je neko sasluša ako je ona slaba. Srbiji treba ekonomija. Sada počinje ekonomski forum u Davosu. Čuveni. Premijer će tamo biti. Razgovarat će tamo ne sa svetskim zvaničnicima, sinoć smo čuli da će i sa Bajdenom i sa predsednikom Kine i sa predstavnicima Evropske unije, nego će tamo razgovarati i sa privrednicima. Srbija je prošle godine imala, ja mislim, negde oko 2 milijarde evra stranih investicija. A svi znamo koliko su ti strani investitori uplašeni u stvari. Jel bi vi ulagali negde vaš novac ako znate da je nestabilna situacija tu? Ne biste. Vi biste pobegli, otišli biste u neku zemlju gde je potpuna stabilnost. I sva ta priča o eventualnom ratu, o sukobima, će uplašiti vas, uplašiti će sve te strane investitore, i ko će onda da ulaže? I veće novosti, isto ovu temu, maltenisti nas stavljaju na naslovnu stranu, šaljemo vojsku na Kosovo ako taknu Srbe. Vučić kaže, mogli smo da proguramo voz, ali bi bilo mrtvih. Pojavljivanje jedinica ROS-u znak je da Albanci žele rat, to je tako, ocenjuje to vlada Srbije. Ja mislim da je to veoma razumna odluka.
da je taj voz zaustavljen, da je taj voz vraćen, da su Srbi koji su se okupili na severu Kosova ubeđeni da odustanu od bilo kako, da se povuku u svojim kućama. Jer drugačiji put ne može od razgovora, ne može od dijaloga, jer šta u suprotnom imamo? Ovo je bilo, ovde moraju neke stvari da se razjasne, pre svega mi očekujemo, i to ćemo i pratiti danas, kakav je stav NATO-a. Zašto NATO nije reagovao kada se pokrenuo te jedinice ROSU na sever Kosova? Zašto je prekršen taj dogovor koji je postojao sa Beogradom da naoružani ne mogu... Mislim da ćete uspeti da dobijete zvaničan stav. Ako mi ne uspemo... Nisu se oglašavali ni za... Pa nisu, ali vikend je u Briselu, vikend i... letni raspusti, vi ne možete nikoga da uhvatite od te administracije, oni pobegnu svi svojim kućama i ne oglašavaju se sem ako nije neki veliki... Haradinaj Slobodu u Hagu plati 8 miliona dolara, to otkrivaju Večernje novosti. Oni obrađuju temu kako je bivši vođa OVK izbegao kaznu, novac obezbedili Albanci iz Sjedinjenih Američkih Država. Kako će se završiti cela ova priča sa Ramušom Haradinajem? Mislim da će se ovo tegnuti već dugo, da će to trajati. Treba pomenuti da Ejub Ganić je 5 meseci bio u Londonu kada je sud odlučivao, Naser Orić, mislim, mesec dana. Dugo će trajati analiza francuskog suda, ali nažalost mislim da Francuska će na kraju odbaciti srpsku optužnicu. Ne zbog toga što ta srpska optužnica nije dobra ili zato što ne postoje dokazi protiv Haradinaja, već zato što će tu politika uplesti svoje prste kao što je svakim drugim. Alu piše na naslovnoj strani, otkriva Srbija postala specijalce da zaštite Srbe na Kosovu, saj ulazi na Kosovo, ali tu je ovaj znak pitanja. Nakon upada specijalnih tačivih jedinica ROSU na sever Kosova i Metohije, na administrativnu liniju su upućeni pripadnici specijalne antiterorističke jedinice MUPA Republike Srbije. Da li je ovo iznenađujuća informacija ili nije? To treba dobro i proveriti i videti šta se tu zaista desilo i da li je to tačno ili nije tačno. Kažem, loše je to što je neko poslao policiju i vojsku da zaustavi jedan voz. Mislim da je to meni smešno. Ja nisam mogao da verujem. Kad smo mi razgovarali u petak veče kako ćemo pratiti celu situaciju, zašto bi neko zaustavio voz, to je voz koji se kreće. Ali očigledno su predstavnici Prištine drugačije razmišljali, bili pripremljeni i to shvatili kao provokaciju. Imamo Isu Mustafil koji kaže nećemo dozvoliti više prevozna sredstva sa okupacionim porukama ili već kako. Da oni to vide kao prst u oko kojim je Srbija i da su bili dobro pripremljeni, da su organizovani, da su očigledno imali prečutnu saglasnost nekoga da tako reaguju, ali s druge strane ni Srbija nije trebalo baš... Ja nemam problem sa freskama unutar voza. Nego? Ja mislim da je to lep. Ja bih voleo kad bi, na primjer, seli da onako svi vozovi izgledaju u Srbiji. Sređene, to vam je voz sa internetom unutra, udoban voz, potpuno drugačija, nova kompozicija i u odnosu na kada sam se ja vozio vozom iz Beograda, kada sam studirao, to je nebo i zemlja. Ja bih voleo kad bi, na primjer, mi ušli u voz i otišli u Novi Sad, onda bude oslikan slikama Save Šumanovića, stihovima Jove Zmaja. Kada bi bilo u vozovima Tesla, Pupin, Milanković koji bi išao ka Hrvatskoj. Dobro, jedna od moje drugarica kaže, svi bismo mi kačili na Instagram, Twitter, Facebook i slikali da odemo, na primjer, u Italiju da vidimo voz koji je oslikan sa slikama Michelangela, Leonardo da Vinci ili bilo koga. I to bi se oduševljeno. To bi bila atrakcija. Ali, napisati na vozu Kosovo je Srbija i poslati ga u Prištinu, to... nekako drugačije ne može da se tumači u Prištini. Ali da li je slučajnost to što u isto vreme zapadni mediji izveštavajući o ovim događajima ocenjuju, oni ne govore o vozu kao vozu, o vozu kao prevoznom sredstvu, nego ovaj upravo voz nazivaju crkvom na šinama, želeći direktno da aludiraju na to kakav je to voz i da je poslat sa određenom političkom porukom, a sa druge strane mnogi ljudi kažu pa to je jedan običan voz, to je voz, kao i svaki drugi. To je klasična zamena teza, to ćemo imati u svakom slučaju i to je samo zato što Srbija još nije dovoljno jaka. Srbija još nije dovoljno napravila taj krug prijatelja u svetu, krug lobista koji bi imali. A to može jedino da napravi ako je ekonomski jak, ako se nastavi ovaj suficit, ako se nastavi ova dobra ekonomska politika i ekonomija.
Srbija će da ojača za koju godinu i onda će se drugačije gledati. Sve dok smo mi slabi, dok šaljemo vojsku, pričamo o tim parolama da... Ali se upliću sada i najmoćni ljudi sveta u celu ovu priču. Recimo i Forum piše na naslovnoj strani. Evo zašto su šiptari htjeli da izazovu rate. Trump će dozvoliti Srbima da vrate vojsku na Kosovo. Albanci je dobili informaciju da bi Trump imao razumevanje za povratak naše vojske u pokrajinu, ali povratak ne u ratnom smislu, nego povratak kao u smislu teritorije. Tačiju trebao rat kako bi sprečio srpsko-američki dogovor. Bili spremni i snajperisti koji su sa srpske strane trebalo da ubiju albanskog policajca. Treba videti Trump za 5 dana ili kraće, za 4 dana stupa na... Ulazi u potru sa 8 zvezdica. Kako piše politika i tamo postaje američki predsednik. Menja se situacija ta u svetu. Niko ne zna kako će izgledati Amerika po Trumpom, šta će biti. Kako će izgledati, šta mislite? Ja mislim da mi živimo pre svega u istorijskom jednom trenutku. Završili smo, videli smo kako izgleda Amerika koju vodi Barack Obama. Videli smo prvog crnog predsednika koji je ušao sa parolom i željom da promeni taj sistem koji postoji, ali na kraju nije uspeo, sistem je pobedio njega. Mnoge velike nade je bila polagana u Obamu. Sada sa Trumpom ćemo vidjeti kako, ali bitno je, i to će svi reći, da kada se menjaju predsednici, može tu da dođe bilo ko, može da dođe i Srbin, ali spoljna politika Amerike se ne menja mnogo. Spoljna politika Amerike je ustanovljena pre x godina i ta spoljna politika Amerike će biti takva. Amerika je priznala Kosovo, prva ili druga koja je priznala Kosovo i ja mislim da neće se ta situacija promeniti. Blica na naslovnoj strani, samo da rata ne bude, sada nam treba hladna glava, jedna varnica može da napravi katastrofu. To bih i ja rekao. To tako ocenjuje ovaj dnevnik. Srpski telegraf piše skandal na predsjedništvu SNS-a, Tom je sin napao Vučića, Radomir Nikolić je besnio i vikao na Vučića, zašto je on toliko siguran da je bolje o tome i da bi prošao u prvom krugu. Prelazimo na sledeću temu, a to su izbori i unutrašnja politika. Imaćemo mnogo i pričati, mislim, novinari će se uvek žaliti, ali mislim da mi novinari volimo izbore, volimo izborne kampanje, a ovo će biti veoma zanimljivi izbori. Zašto? Pa zato što ćemo imati spektar kandidata. Dobro. Treba da dobijemo i tu informaciju za mesec dana. Ko će biti kandidat vladajuće stranke. Ko će biti, što mislite? Ja ne znam. Trenutno ne znam. Vidim da Srpska napredna stranka će svakog vikenda organizovati sednice predsedništva gde treba da smisle tu strategiju. Mislim da im neće biti lako na kraju. Vidjet ćemo da li će Tomislav Nikolić biti ponovo kandidat ili neće. Treba da se u ovih mesec dana, i verujem da će to oni raditi, da se sagleda, da se analizira svih ovih 5 godina kako je Tomislav Nikolić vodio zemlju, da li je vodio dobro, da li je vodio loše i na osnovu toga će se na kraju odlučiti kome će se dati. Dnevnik danas piše na naslovnoj strani, bivši šef diplomatije objavio da će učestvovati na predsjedničkim izborima. Jeremić rekao, volim Srbiju i zato se kandidujem. Vuk nije samo moj suprug, već je moj prijatelj. On ume da sasluša, ume da se bori, da to kaže njegova supruga i naša koleginica Nataša Jeremić. A Kurir na naslovnoj strani, Dinkić guverneru stavio pištolj na čelo i naredio mu otvaraj trezor, političar kao kriminalac, to tvrdi Ljubiša Ristić. Kakva je sad ovo priča, u sred svih ovih priča? Ljubiša Ristić je i juče, ja mislim, čini mi se, u Kuriru imao jedan deo intervjua, ovo je samo nastavak, ali dosta se ovde stvari dešavalo u prošlosti, nije ovde ništa ni crno ni belo, ovde su sve... sve sivo i razne stvari ne znamo da su se dešavale. Sad vidjet ćemo. To je valjda na tužilaštvu, ako ima ni bilo kakvog kriminala, da reši. Na istoričarima koji će za 50 godina, ne znam ni šta pisati o ovom vremenu, ali svakako će pisati da je to bilo veoma izazovno vreme. Da, puno hvala na gostovanju, puno hvala na svim komentarima. Gostovanje programa